Ovaj video omogućuje vam Ferenčić. Ovu gospođu koju ćemo sada zvat sam već zvao i nešto nam je pukla linija, pa ćemo je zvat ponovo. Vi naravno niste vidjeli ono što smo mi zvali prije. Gospođa prodaje papirus faraona iz Egipta, pa ćemo sad vidjeti može li se mama to za veš mašinu za dio zvat, jer sam upravo izašao iz kade. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Zovem vezano za vašu egipatski papirus. Da, a vi ste malo prije bili zvani, nešto se dogodilo pa se prekinulo. Da, pao sam. Da? Ma poskliznuo sam se, joj meni, izlazio sam iz kade i poskliznuo sam se. Oj. Stao sam na pločicu i napravio sam skoro pa špagu i lupio sam sa mošnjama u pločice. Strašno. Joj, meni. Recite mi, ja sam znači zvao za tu, iz glavo sam udario u ovu školjku. Joj. Recite ovu veš mašinu što sam zvao za popravak. Nemam ja veš mašinu. A zvao sam vas za šta? Za papirus. A, za papirus. Jo, ja viš kako se čovjek odmah ovako, ti se može u sekundu promijeniti sve. Recite mi, to je novijeg datuma, starije, kako to... Oni to prave, to jeste na tom njihovom papiru, oni to još uvijek prave. Samo što sad malo moderniziraju, pa te nekakve boje stavljaju, malo je šerenije nego što je to bilo u njihovo doba. A koja je cijena? Pa mislim da piše, ja vam iskreno ne znam. Uh-huh. Mogu sad pogledati. Da. Mislim da je nekakvih 40, ne znam točno. Da. Da. Si zvala mamu? Halo? Da. Mamu si zvala? Kakvu mamu sad? A ne, to nisam s vama pričao, valjda to kako... A recite mi, to vi imate jedan komad ili više? Trenutno mi je ostao samo taj jedan. Samo taj jedan. Recite, ja vam to mogu nekako platiti i onda vi to meni pošaljete, jer meni to dosta važno da mi može supruga, da možemo prati veš. Di ste vi? Ja sam u Osijeku. U Osijeku. Recite mi možete mi samo reći da me podsjetite šta sam vas zvao? Za papirus. Za papirus. Da. Ja bi vam znači to, kako vi to inače radite kad ja vama uplatim? Pa ne znam, ja ne... Da, jedino ako vam nije problem na poštansku uplatnicu, na moju adresu, ja vam dam moju adresu, isto vam je li idete do banke ili idete do pošte. Mm-hmm, a meni je banka na drugom kraju grada. Mm-hmm. Dobro, to je meni je to manje važno, meni je samo važno zbog veš mašine da ona radi. A taj dio, taj dio je velik. Gospodine, papirus nije veš mašina. Aha, a vas nisam zvao za... Joj, sve mi se pomiješalo. Znači, vas nisam zvao za veš mašinu. Za papirus. Na papirus. Recite mi, ma to vidite kako se čovjeku nevjerojatno... To čovjek malo se čukne u glavu i onda mi se vraćaju nekakve priče koje sam valjda zvao malo prije. Dobro. Recite mi... Mama si ti. Aj se vi malo sredite to pa pregledajte jel vam dobro, nije dobro pa me onda kad nije nas zovite. 16 puta sam vam već rekla, nema ni mame ni već mašine, zbog papirusa zovete. A nije vas moja mama zvala danas da me otpelje u vrtić? Recite mi, taj papirus, on je star. Nije iz doba faraona.
Aha, a recite, koja je veličina? Pa piše vam sve na ovome, na oglasu, 50 puta 35. 50 puta 35, da, to je super. To se može i uokviriti. Ovaj... Da, da, ja ih imam nekoliko uokvirenih. Mama? Bude lijepa dekoracija, jel? Mama, si ti? Mama? Gospođo, koji je model veš mašine? Ja ću sad prekinuti, jer imam nekakvog posla, a više mi se ne da objašnjavati da nema ni mame ni veš mašine. A nije vas moja mama zvala za dostavu veš mašine? Koliko... Nije. A recite, je se dobro vidi slika faraona? Pa vidi se ovo što imate na slici. Jeste pogledali sliku, ima uslikano. To što vidite na toj slici, to se vidi. Kako se vidi dobro na slici, tako se vidi još mrvice da je i uđeo. Mm-hmm. A da li ćete vi onda to dostaviti mojoj mami? Kakvoj mami sad? Mojoj mami, ona bi prošla nakon što me pokupi u vrtiću, ovaj, pa bi onda išli kupit. Ma sad mi je dostavit će. Gospođo?